aplikaciju. Sēdiet jau un kažem te došli prober, kā vajadzēja paikramo braustās. Kako to čitā? Ča. Ajde, kaj ćeš čitati se? Nije ovo Bingi Bombi. Super, evo ga. Tu je moj brat, znate, tu samo sedi. Gledaš, malo sve sam da čuo. Hajde da igramo. Kako se upravo. Evo čekajte nas čeka. Ajde, ja sam biš, šta ste tu kurci? Kod se osjećam? Ne! Nećeš me niđa bazići da me rokneš. Ne! Čak se malo briše. Dostali ste ko bube. A beže bazići, gopi bol. Ne! Mislim mamu igru. Sad mislim neku novu igru s proverima, brate, a ne ovo. Ova je runda džupu. Runda je džupa. Evo još malo smo izgubili. Evo te ovu rundu. Kako je dosadno. To treba ovo goš, dosadno, nema što to dobro. Ovo dobro smo, 10 godina. Najda trebamo novog bravera, kako radi. Dobro. Dobro, ima pa oko, super. Evo, samo kako igra. Ucava, i uti kako ima. Dajte se utapili. Dobro. Kako treba Max puca. I Amper, brate, ovako puca. Mislim sam na Amper. Ovako sve nam isto puca. Trebali smo novog bravera. Aj sad vajem da i tako ne da igramo. To što ba je braver? 10.000 brzina. Start power sa brzinom, dva puta brzina.
Ja, brate, neko dušu neki Juna koji čujem da se okuša. Ima nas 10 sad. Dobra, sad ćete me... Daj mi nešto, please. Ne. Čekajte ljudi, samo da izađem iz prostasa, nešto hoću da vidim nešto.